Gde Srba ima najviše po porodici, gde se rađa najviše dece, upravo na Kosovu i Metohiji. Mi smo kroz ovu tešku muku, a posebno Srbi na Kosovu i Metohiji, naučili jednu tešku lekciju. Mi naše neprijatelje ne možemo pobediti ničim drugim nego kulturom života. Mi danas i u Beogradu i u raznim srpskim zemljama gde sam bio negujemo više kulturu smrti nego kulturu života. I tu kulturu smrti uvozimo. Imamo sopstvenu kulturu života, a to je pravoslavlje. I to su shvatili ljudi na Kosovu i Metohiju i prosječno svih Srba na svetu imaju najviše dece. Ali sada im je posebno teško. Neću koristiti tešku reč, ali ostavljeni su od svih. I od Beograda i ko zna svih. A blagodat velika na Kosovu i Metohiji. Nemojte propustiti priliku da ne odete tamo slučajno. A kad sam bio prošle godine, barem na severu su me dočekale srpske zastave. Znao si da si došao na sever Kosova i Metohije. Ove godine nema ni jedne. Ali zato ima šiptarske policije svuda. I primećuje se da ta šiptarska čizma hoće da izgazi. Ako se ne pokrenemo mi, ako ne umilostivimo Boga da nam pomogne na njemu svojstven način, on zna kako. Da se mi kajemo i da se brinemo oko tog naroda. Dakle, mnogo je teško, nikad teže, možda im je bilo teže kad su napalili manastire i crkve one godine, marta meseca 17. ili kad se naša vojska povukla 99. godine. Šta hoću da vam kažem? Veoma je teško, nemojte zaboraviti taj narod, ali, završit ću pozitivno, razgovarao sam i sa monaštom i kaže, nikad teže nije tom narodu, ali opstaju. Oni koji opstaju, kaže, nemaju kuda ili imaju zaista živu veru živoga Boga. I kaže, ostaće tamo. I kaže, ono što me obradovalo, ne mogu vam pričati sve detalje, zavjetovala me igumanija da ne pričam, ali mogu da vam kažem sljedeće. Nismo ostavljeni u zatvorima, da ima mnogo Srba, javljaju se svetitelji Srbima. Deci srpskoj javljaju se svetitelji. Znači, mi od Boga nismo ostavljeni, nego da mi ne ostavimo taj narod slučajno. I kao što smo danas čuli ste na velikom hodu, imajte u vašim molitvama taj narod stradali na Kosovu i Metohiji. Nemojte ga zaboraviti. Oni to kažu. Ne treba vam naš novac. Ne treba ništa posebno. Dođite do nas i imajte nas u vašim molitvama. Amin Bože daj.